Пробамо новый промикс. Она. Сенсор Black. Карпо Black. Промикс пелет ясенье. То есть пролетение ясенье. Быстро! На полову, да? Реку. Оп. Ага. Аман. Да. Истинно, но... Истинно, сам что сбатил. Сам что сбатил. Я тебе хочу промикс. Аман, его, не вес. Не, не, чист. А, не, есть манту. И у вас сюда нас будет. Вода нас по куче. Pa nismo, ja rekao, možda si se ne ljutio, pa otiš. Da, ovaj je lep, imaju 3 kg. Sve na isto mjesto udaraj. I na isti mamac. Ponovo beli luk. Ну, добрый, ой. Добр. Алла. Miren. Uf, kad ne osjećam prste. Stavim sak. Uf.
Juče sam tražio 3 komada. Evo, imam 3 komada, dosta. Idemo. Isti mamac. Kao što rekao. Promix beli luk. Ovo je prolećni pelet. Promix. To sam uzeo da probam. Nešto novo. Amino. Malo samo. Počeo da radi. Mandula, beli luk. Prvi zabačaj sam imao ribu na beli luk. I onda sve ostalo sam uhvatio na to. Prije toga sam probao razne, nije htjela. Da, ne kreće se mnogo, pa zato. Sve isto. Ne menjamo.
pola, jedan preko. A gde su se hvatali juče ribe, preko ili? Brate, ne znam, vamo je jako slabo kranjilo centrala, sredne mjesta, sve krajeve su. A je bila preko riba ili na sredini? Pa preko, u Strsku. U Strsku, da. Znači standardno? Da sad nisi zbog sudirao, ali ima šanse da spadne, jebi. Jebi ga, kao, što si ga puštao toliko da udara? Uvijek imaš pod pitanje. Kakav je dan? Ja sam prezadovoljan. Nevjerovatno, samo jednu aromu, jedno te isto, jedno te isto. Čuti da uživa malo. Ambijent je lep, nego vremeni. Otprilike sve isto, nekih 15 minuta, 20 se čeka. Jebote, nemam sakova više. Evo još jedna dok si tu. Da. Ja, sve sam u iskušenju da bacim ovaj drugi štab tamo dalje, ali neću. Ti dok radi više. Pa, neću budem bahat, i ovo je okej. Šta ima već, uživam, baš mrik. Daj mi sak jedan. Imaš sak. A što ne duže radi riba, ljudi? Hvala. A lepo sam ti rekao,
Ja uvijek slušam, ja ga da ga iskoristim. Isto priča, isto sve. Sve, sve isto. Isto sam stavio na ovaj levi štap i odmah dobio ribu na sredini. Sve isto. Nije, nije. Kako sam ja persovski, ono u novembru, pa nisto me. Brate, kada je ušla seja, sve tako je. Lepe, lepe ribe, lepe. Onaj jedan mali što je bio baš onaj, kad si bio tu. Da, da, da. Inače sve ostalo ovako je. Mislim, malo manje, malo veće. Meni to takav jedan. Nihaj, tri komada imaš, jel? Tri, da. Jedan, tako da 2 kile, jedan kilo i jedan... Pa dobro, tu ja mislim da si sad drugi, da. Ali čisto da osiguraš. Pa to, to, to i ovo s ovim bi... S ovim bi osigurao samo je, tako. Javi se ćele, kogoda je. Sad ga stavlja u sak. A ima koliko? 4-5 komada? 5. 5 komada. A ima, ima, dobro. Dobar je, dobar je. Za sada je dobar. Vidjet ćemo opasno. Ima samo ovo ispredio. Pa da, e, pa da ti rekao šta su ima, eto to je to. Kaže, batite, Miroslav, kaže, bacaj kukuruz. E, pa evo, kako kaže, kukuruz? Nisam, ono što si mu ti rekao, bacaj kukuruz i onaj... Aha, sigurno bacamo, dakle mi kukuruz, da, majte. Da, i onu konopnju. Razmišljam, rekao, sad će da udari dok pričam telefon. Ja sam to razmišljao. I posle ispadne da sam prekinuo čovjeku kao udarila riba, znaš. Sale obožava kad ustanem dok vadim ribu. Ali Sale, ovo su posebne okolnosti. Aj, ko te šiša, otišao si u Nemačku. Uš. Kao da je neki veliki, tako se ponaša. Opa. Šta su sve ovime mali napali? Jel ima sak? Kupujem sakove, ljudi! Pa meni ovdje ni leti nije trebalo 5 sakova. Kako se zakači? Znaš da mi leti nije trebalo 5 sakova ovdje. Hvala. Stavljaj po 2 mi. Neću, glupo mi po 2 da stavljam. Mada u ovaj veliki bi mogu. Da. Mirom bre, šta ćeš, da si poludio. Opa. Ja kažem koliko ovaj ima ribe, majko ti.
Je tu? A ni? Ajde da ga merimo! Eto, sad kad sam ja prvi, oni nemaju vagu. Hoće nešto da me sabotiraju 100%. Komšija je ušao u seriju. Kako on ima? Ovo mu je drugi. Drugi, ali za pola sata drugi. Da. Ti si isto, ne menjamo ništa. Beli luk i dalje. Peletice. Danas se mnogo bolje pokazalo pelet od hrane, iako je čudno, s obzirom da je zima. Ako se pitate šta je ovo, valjda se vidi. Promiks aminogel. Radila riba. Ovo je odlično. Kad nisam bio toliko ubedljivo prvi da neće da me mere. Lepi su. Ajde zvon da izmerimo. Kako su upet, da, gdje jedna. Ajoj, kaj im uradi. Šta kaješ, vidi, a? Svako. Evo, duže, najvećeg da sedam.